Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Sa mnom je s moje desne strane, za divno čudo, neko koji je tu svaki klip zadnje dva mjeseca u kiku. I sa lijeve strane, niste ga vidjeli. Kezu niste vidjeli, smo davali patike, ja mislim, smo kupovali patike. Ima dva mjesa isto. Sram ti je bilo, družanje, ne zoveš na telefon. Ajde, prebeži. I danas radimo kome bolje poznaje, da li Una ili Janko. Su nam provodim svaki dan već 3 mjeseca. S njim sam prije toga živio dosta i družimo se posljednjih par godina, baš ono, koliko smo, bukvalno smo družili smo jedno vrijeme svaki dan. Tako da ćemo da vidimo kome od njih dvoje bolje poznaje. I ukoliko vam svoje video sviđa, lajkujte ga i subscribeujte se na kanal. Ljudi, bukvalno 70% vas koji gledate klipove nije subscribeovano. Ajmo što prije do 4000 subscribera. I ako ova epizoda skupi 37.000 lajkova, ja i Una prankujemo Luksa nešto ozbiljno. A ako skupi 37.000 lajkova, također dobijate part 2 ovog videa. I da ne zaboravim, snimili smo isti ovaj serijal za Jankov kanal, tako da imate prvi link u opisu. Kad završite s ovim klipom, pogledajte i taj. Ja sam pripremio... Slušaj, imam jednu foru, moraš da žmuriš. Ja dobro kad se sve polomio. Da, on je malo prije slomio... Morate da vidite klip na njegovom kanalu kako je slomio ovaj sto. Evo je druga sveća. Da, druga sveća. E, njemu ću ja da slomim. Pa... Žmuri, žmuri! Una, zatvorimo oči. Neće ništa da mu uradim. Ako mi sad prospe. Neće, neće. Ljudi, svi znate šta je ovo. Znam, ono... Da, znao sam, to smo kupili. Ovo je mene Ana natjerala da kupim, tako da, Ana, hvala ti. Kad nema ko da te češka... Sam se. Sam se. Znači, ona ti to da kupi. Da, što neće da te češka, jel? Kali, to je strašna stvar. Okej, jeste spremni? Mnogo glupa stvar, ajde. Inače, Una nije spavala 48 sati. A, ovdje je kamera, ajde, ja se radim gledam ring light. Okej. Okay. Braćo, kratka pauza. Moj drug, Filip Puljižević, je otvorio YouTube kanal. Ko me prati na Instagram zna ko je Filip i upućeni. Uskoro ćemo da krenemo, snimamo klipove zajedno. Početnik je, prvi put je krenuo, a ima vrhunski kvalitet. Ima jako dobre teme za sve vas. Trenutno ima malo manje od 2000 subscribera. Ajde da probamo da mu naguramo do 5000 subscribera. Prvi link u opisu bit će njegov kanal. Znam sam koliko je teško kad tek počneš na YouTube-u. Tako da ovo je njegov kanal. Imaćete prvi link u opisu. Uskoro dolazi kod mene u BG i snimat ćemo dosta klipova zajedno. Ajde nakon ovog videa da ima 5000 subscribera. Čim dođe do 5000 subscribera, ide naš zajednički klip. Prvo pitanje, lako. Kad mi je rođendan? Inače moraš... 27. Ja sam prvi klip. Prvi udario. Moraš da budeš brz. Ja sam mnogo spora, ja sam... I ja sam bio spor, a ne... Ti možeš i ovdje da staviš ruku ovako. Ali pazi, onako udari i promaši, dobija minus poen. To da napomenem, znači ako odgovore tačno dobije 1 poen, ako promaš odgovor gube poen. 1-0 za Janka, tako je, koji nam je 27. oktobra. Stres, pa ajde, nema veze s kim. Ko da stani, moram da, ko šta dobije na kraju, ko ima više poena, da se zna. Reći ćemo na kraju klipa. Ne, kaži sad, znači ja da znam da se trudim, da se ne trudim. Biću njegov sluga 24 sata i snimat ćemo taj video za YouTube. Znači, bi sluga, može da me jaši ako će. Može, eto, dobro. Drugo pitanje, kad sam otvorio YouTube kanal? Datum? Ili vremena? Godina. Probajte, ko bude najbliži? 2014. A, suda. 2014. Nije. 2015. Nije. 2016. Dobro, možeš probaš mjesec. Mislim da je bio... Avgust. 27. isto nešto si govorio, da si 27. Ajde, probaj mjesec. Ja sam pogodio godinu, šta mjesec, ja pogodio godinu, hoće mjesec, pa ne može to. Ona dan, probajte sad mjesec, ko prvi pogodi mjesec. 05.05. Jel' bila zima? Da. Decembar. Oktobar? Nije oktobar. Decembar, novembar. Imate još jedan pokušaj. Oktobar, januar. Septembar. Da. Januar. Ali ne dobijaš poje. Dobijamo po pola. Dobijem. Ja sam pogodio godinu, ti smo pogodio vreme. Iskreno sam im oduzeo sve poene i obrisao ih iz kontakta. Ne znam, Lux 27, što se zove Lux 27? Pričao sam... Ne, odmah rekla datum 27. Odmah, posle 3 minute. Pa dobro, to je... Čekaj, ti se vedi 27. i kanal se otvorio 27. Kanal se otvorio 27. januara. Ko je trajanje? To sam pričao. Pola poena i 1,5 poena, razočaran sam u život. Treće pitanje, koji je moj prvi auto? Mercedes. Bravo, opa, mislim da neće znati. Dobro, ne moram, ne znam, slaba sam u modelu. Pita njega mi je pogazao... Ti znaš koji je auto isto, ali se nisi sjeti odmah, a? Znam, ali zbavar jer sam okaš. Imate tu neđe sliku ako se nisi sjeti. Četvrto pitanje. Vezano je za putovanje. Imam jednu neostvarenu želju. Koja je to? Dubaj. Dubaj.
Ne. Amerika? Maldiva. Da. A da, Amerika. Te New York. Pa Amerika generalno. A, 2,5, 1,5. Peto pitanje. Kad sam izgubio nevinost? To vam nikad nisam pričao. Sa 15. Nije, tad je bio nevin ko kruška. Sa 17. Nije. Sa 16. Da. Pola poena. 2,5, 2. Ništa ne znaju, brate, sramotim se. Poluti, dobro, ajde. Imao sam, tek sam napravio 16, tako nešto. Ili sam imao 15. No, šta, ti si se ima stripovo da si jebo, nisi jebo ti se. Ne, ili sam imao 16, ili sam imao čak 15. Tako da bliža je svakako. Čuj 17, jesi izgubio 23. Imao se ruga. Šesto pitanje, ko mi je idol? Ovaj, futbaler. Futbaler? Da si ga pominjao. Ne, ne, neki košarkaš. A ne znam. Košarkaš? Ne znam. Saj, koga sadaš? Nije Jordan, ne živ Jordan, živ je. A najgore je što znaju jedno i drugo, neće mozak zapraviti. Ronaldo, nije Ronaldo. Da, Ronaldo. Odre sam rekla futbolo. Futbaler, koji košarkaš? Ja i ne znam. Ronaldo, ja sam pogodio. Dobro. A kako ti on idol kad nisi trenirao futbol kad je bolje sam? Nema veze, mi idol ovako za životu i to ti svaki dan pokaš. Sada ti ga pominjam ovo za prank, kad pa sam da. Ovo dete dobio 20. Na njega sam mislila, nema veze, meni bitno sam. Ma kako da ne, sad ja ćeš da mi uvališ na mene, kako da ne, ja imam 3 pola čipa. Pola pojena, 3, ti 2. Sedmo pitanje, koliko imam sestara? 3. Bravo, 3, 3. Izjednačeno je. Koja mi je omiljena boja? Ljubičasta. Opa, bravo, 4, 3. Koja je zadnja slika koju sam objavio na Instagramu? Ono da šedeš post. Je li na privatni? Na post, na post, na pravi profil. Znaš za putovanje možda? Piramide. Da. Da. A dobro, pomoga mi. Koliko je? 5, 3... Rekao je putovanje, ne bi se... Ne, pola po jedno. Čekaj. Pola, u nas je ono pristak. Lapo. Da, pola. 4,5, 3,5. Dobro, i dalje ste u igri. 10. pitanje. Čekaj, ću dudati. Baš sam prljav, ne mogu. Koji mi je omiljeni sport? Košarka. Tenis, htjela se kaži tenis. Minus jedan. Spasio te što je rekao prvo. Četiri i po. Koju srednju školu sam završio? Nešto tehnički, neka tehnička. Ja znam, ekonomski. Gimnazija. Pola poena, druže, koji tehnički jebo, mama? 5, 4, 5. Ma vi mene ne znate uopšte! Što je gimnaziju završio? Gimnaziju završio, kako ne znaš što je? Gimnaziju ima jedna gimnazija, nema kod nas. Za vaspitača, a čovjek za šta? Evo gimnazija, opšti smjer, kao opšta. Kao nastavak. Imaš gimnazija, to ti kao nastavak, imaš sve predmete. 5, 4, 5. Ostalo su još dva pitanja. Tehničar. Ovo su teška dva pitanja. Ne mogu ni dalazi. Na koji fakultet idem? A ne znam. Ja znam, ekonomski... Dosta, pogodio je. Koliko si imao ti poena? 4,5. A ja 5. Jeste. Ja imam 5,5, ti imaš 5. Imala sam za pola više. Ne, evo on sad ima za pola više. Dobro. Ostalo je još jedno pitanje. Jankeza ima 5,5 poena, Una ima 5. I idemo sa 13. pitanjem. Kad sam prešao 100.000 subscribera, okvirno probajte godinu i mjesec. Ili dan, ne vem. 100.000? Da. 2.000... Niko nije udario. 2.020. Ja ne pojme, nisam ni znao. To je bilo juče fazno. 2020. 2018. možda. Nisi ni udario. 19. 2018. si 100%. 2017. Nikom ništa od pojene. Oni mene ne znaju uopšte, ne znam koga sam. Pa ja ne znam te detalje koju ti... Probaj! Pa kako da znam, kad ti sam ni znala da... Pa priča, a šta? Ništa ću, to ću. Posvađat će se, ajde. Sljedeće pitanje, kako se zove moj GTA server? Pa mama. Bravo. Dobro je da nešto znam. I sad smo izjednačeni. 6, a ti 5,5. Ajde. Kad sam, ovo ne znate tačno, ali probajte okvirno. Evo opet nešto imam. Zbog koliko sam si rođen? Kad sam imao svoj prvi poljubac. Kako ja to... Pa probaj! U vrtiću, fazi. Jeste? To sam pričao u prošli klip, ovaj ko me bolje poznaje smak... Ne znam smak... Nisam to gledao, ali lupio sam, ali me ušao. 7,5, baš te sralo, ovo je nemoguće. Dogovorili su se, dogovorili su se. Jes, dogovorili se, pa ne znaš ništa. Čujem u vrtiću. Jes, bez zajmanci. Pa zato što svaki lik kaže da me prvi poljubac ima u vrtiću. I to se slavio. Koji je bio moj prvi posao? Kako je? Alkoholičko. Ne, nego nešto si rekao, buvljak. Da. Koji mi je najveći strah? Zmije.
Nije. Nije. Visine, ne? Da. Da. Ja imam 8 sad, ti 8 mjeseci. Ovo se znači 5, tako što je. Što 8? Što 8? Ti imaš 7. 5, skoči na 8. Da, ti imaš 7 ili 7 i pol, ono ima 9. Ne moguće, pa 9 pitanja nije bilo ukupno prije. Računat će, jeste. Ajde, priđi. Da li bih umio da zamijenim gumu na kolima? Da. Da! Ne! Ti si luda? Pricerila sam! Stvarno sam pricerila. Čaj, da li pomisli neko sam utav, ali nisam to nikad uspio, ali kad bi mi došlo ja do toga... Ja sam radio to jedno. Kad bi mi došlo do toga zovno bi taj nešto ono diže, auto. Pukla mi je guma 2-3 puta, mrzilo mi da pokušam, čekao sam sat vremena jednom ove vulkanizera, ali ono lakše mi bilo. Ljudi, inače, slušajte sad, nije skoro Range Rover bio na servis, bla bla bla, ali kad sam ga kupio nije bio baš full izdanje. I tipa nakon što sam ga kupio, posle mjesec dana Janko došao u Crnu Goru, bili smo na more i trebali smo da idemo za Beograd, to je za Novi Sad na exit. I kad smo krenuli... Ne, ja nisam trebao na exit, ja sam trebao za Beograd, i nebitno, mi se tu vraćamo... Krenuli smo iz Budve. Iz Budve, da. I mi idemo gore, auto, nešto, šta je prvo bilo? Prošli smo Žabljak. Slušaj, prvo je bilo nešto, šta je bilo prvo? Prošli smo Žabljak i sad kad idete od Šavnika ka Žabljaku, ljudi imate ovakvu uzbrdicu. I auto stane da radi. Krenulo je da... Izbacilo ti neku grešku. Izbacilo mi je na tablu da se pregrijava, da je temperatura ono kao previsoka. I mi ko, aj, nema veze, lagano, mi krenemo, bilo je 50 stepeni. Medvedi napolju, ja se sećam... U sred smo neke šume. Nebitno. Prvih, auto se kao pregreje, nešto dimi, ja otvaram ono, ja kao ja da proverim šta je. Ja onako vrtim, šta je ono bilo? Otvorao si... Otvorao sam čep za onu vodu za stakle, ja mislim. Nije za stakla, nego za ulje. Antifriz. Ja ovako otvaram i ne može da se otvori. Ja uzimam majicu, ovako otvaram, otvaram. Kad sam ja otvorio... A slušaj, znači... A to, slušaj. Ne, ne. Jankeza ovako otvara i kako vrti, ne može. I vata ovako majicom i kreće da vrti. I samo je ovo uradio, samo ćeš... Ja i koliko se ovako sklanja, nemoj. I ja kako je to, sus, ja jebe mi se iza kola, druži, da spasim glavu. Ja se odmičem 2 metra, sam više jako ovako. Buu, puče, kune ti su sve. Ne, ovo udara ovdje i ovako mi pada ruku. Ja ovako se tresem, neko ovu, šta se dešava i tu šta se desi sad. Uzimamo 3 zadnja litra vode koju imamo da pijemo. Ja sve na ruku. Nakon 25 minuta, 700 stepeni, auto neće da radi. Neće da radi. Mi umiramo, nemamo vodu. Auto se pregrio. A 20 km je dole pumpa. Auto se pregrio, 20 km od nas je najbliža pumpa. Nemaš prolaznika, nemaš ništa. Pored je brdo šuma. I mi smo samo trebali pušiti auto soladni. On je u full i ekonome, kako je to bilo prevruće, samo otvorio ovo i sve je čitav antifriz i voda su se pomiješali i sve izašli iz auta, po njemu. Ja sam ljudi bukvalno mislio da će auto da eksplodira, jebote život. Ne, to je bilo nešto najveće. I onda smo ostali u sred šume, bukvalno jedno sat vremena, zvali smo šlepu i umeđu vremenu nismo imali ni vodu ni ništa. Samo smo mogli da pišamo i prošao je taksista koji se nije imao ni vožnju ni ništa, nego se tipa vraćao sa Žabljaka za Nikšić i mi ga stopirali na sred ulici, onda ih je on povezao do pumpe da kupimo vodu. Ekipice, pobjedila je Juna, ali iskreno ovaj klip nema pobjeda. Na lažan način, brat, ja, ajde, od početka... Stvorio sam se. Ne, ja bi, šta znam te, druže, znam 5-6 stvari od tebi. Ljudi, oni me ne poznaju uopšte. Mala, znam te bilo. Ja sam sad ista fora, nije... Pričam ti o Ronaldo 2 mjeseca, ti sad već... No, brat, ne mogu se budi da se setim ime. Znala, mislila sam na nje. Jer da im mozak bi spao. Ne, da neće da ima 37.000 lajkova, neće da ima 37.000 pregleda, što bi ti rekao. Ljudi, to je bilo to, lajkujte klip. Ne zamjerite im 12.51, naš njih. Šta dobija pobednik? Kurac, da izbi oči, eto, samo ste to zaslužili. Laku noć. Ljudi, ja sam... Lajkujte klip i subscribeujte se na kanal. Nije to loš. Ljudi, pa, je li ih sramota? Je li ih sramota? Ništa nisu znali. Ana, iskreno, da li bi ti više znala od njih dvoje? Pa ja sam htjela da dobacam, ali rekao, aj neću. Realno znam da bi. Ćao. Oj, Marina, oj. Ne, ovo je dobar klip.